očigledno da smo mi u projekciju budžeta za 2022. godinu ušli malo nedovoljno optimistički, da tako kažem, tamo negde decembra 2021. Ali smo i tad obezbedili dovoljno sredstava za nesmetano funkcionisanje svih budžetskih korisnika. I ja mogu da izrazim zadovoljstvo što je pre svega rebalans uslovljen time što se realizuje dobro i bolje od našeg plana prihod od poreza na zarade. Dakle, 183 miliona dinara će do kraja godine biti veći prihod od poreza na zarade nego što smo mi planirali, što je svakako dobro. Ja se nadam da će se takav prihod i taj tempo prihoda nastaviti u 2023. godini, imajući na umu da se povećava i minimalni dohodak i povećanje plata u javnom sektoru se predviđaju, nadam se će to pratiti i privatni sektor, i o tome ćemo tek raspravljati 2023. godine, ili odnosno projektujući budžet za 2023. godinu. Drugi razlog jeste povećanje nekih drugih prihoda, kao što ste čuli, i uplata ministarstava i donatora za projekte koje smo kandidovali i koje ćemo zajedno raditi. To su prihodi, to je razlog za povećanje prihoda. Sad rashodi. Imali smo mnogo zahteva naših budžetskih korisnika i verujte da smo sagledali sve i do najmanjih zahteva, dakle, apsolutno sve zahteve. Čak smo za neke budžetske korisnike kao što su škole i kao što je vrtić sagledali i njihove zahteve koje su nama dostavili za 2023. godinu. Procenili smo da kada sad imamo novca, onda je možda bolje da neke od tih zahteva sada uvrstimo u rebalans, da ne bi opterećivali budžet za 2023. godinu. I kao što ste videli, ima najviše novca za saobraćajnu infrastrukturu. Odvojili smo dosta novca za isplatu radova na bazenu, takođe želeći da što je moguće više novca, kad je već posao urađen, uplatimo ove godine. Za socijalu uvrstili smo 9 miliona dinara za smanjenje energetske krize koje očekuje verovatno ove zime socijalno najugroženija lica, pa ćemo videti kako ćemo taj novac raspodeliti, da će to biti vaučeri za plaćanje komunalnih usluga ili pomoć u nekom paketu hrane, nabavka ogreva takođe nam je u planu, to ćemo tek razraditi. Izdvojili smo novac za sportske klubove i za medije, za energetsku efikasnost, ako ste videli. Dakle, kod komunalca smo uveli poziciju da se neka javna rasveta doda u gradu, kao što je javna rasveta od Temske ka manastiru Sveti Đorđe, javna rasveta u ulici Kavak i javna rasveta od pruge ka Nišovskoj dolini. To su delovi grada koji su bili bez rasvete. Dodali smo još novca za saobraćajnu infrastrukturu i za pojačano održavanje i za nastavak nekih radova, za neke radove koje smo prošle godine prekinuli zbog nedostatka sredstava, do ove godine uradimo to. I dakle, za sve budžetske korisnike koji su opravdali svoje zahteve. Ima dosta novca i za energetsku efikasnost, da se ponovim. U nekim vrtićima kao što je Lane želimo da zamenimo grejanje vode na struju, mnogo se troši struje i u sportskim objektima i u vrtićima, da tamo postavimo solarne kolektore za grejanje vode. Da vam kažem da ima više desetine bojlera na struju u vrtiću Lane, u vrtiću Poromajski cvet, u sportskoj hali, na bazenu, na stadionu gradskom itd. itd. Odvojili smo novac za kupovinu neke opreme, da dovršimo opremu terena sa veštačkom travom, da se kupe klupe za rezervne igrače itd. itd. Ja sad govorim sve iz glave, to je 40, 50 i više stavki, mogu da vam kažem pojedinačno sve, ali mislim da smo dosta, najveći broj zahteva je uzet u obzir.